Javi mu se kad ideš na tu loptu da je tvoj. Javi mu se sam. Ja tu loptu se. Go, Novače! E tamo, go! Ajmo dalje.
pet igrača gledaš. Sve gola stane. Stani. Jako interesantno. Ja ću uzmi to. Jači to brigato. Hajde, bliže! Hajde! Hajde, uđi bliže gol, Đorđe, šta ćeš tu? Ti sudiš ligu šampiona, jeli? Ja. Juri tu sedmicu noće. Malo bi daj bre, vopci. Dobro je, dobro je, Dudu, igramo, Dudu. Brži šut sam. Glava, ne noga na to. Glava. Što ti pre tu loptu? Bravo,
projebem u mater, ja. Uče, cvršće, sine, cvršće igra. Šut! Bravo, pali je, bre! Oh!
Sudija korner, sudija! Ovo je lud. Ne, var nije video, var nije video. Bravo, dobre siste sad. Dobre, buče, dobre. Alberto, go, go. Hetla, buče. Da te probudi, već pašiš. Buče! Ajde jezdo, probudi se. Imaš ti na stadion? Kaj ste rekli? Kaj je kod? Pičo, ukrepite stranu, pičo, kudu i, kudu i, kudu i šeri mili. Uđi odme, nemaj stojiti! Brat, igri! Brat, ti radi pobjeru. Pa ne, šutni i stani. Na korne i golu, pa nešto jeste. Ovo je nekako tako.
Ajmo da ćo, vesti lop. Širi se!
Ajmo, Eki! Niko, i zašto igra? Što je tu? Bravo, Luka. Viči, pokrite to, nemoj da vam ostane igrat bez vas. Bravo, Luka. Daj. Evo, ovo, šta ti je? Ajmo, tetar šut, bre! Uđi tu! Alo, lakat, sudija! Druga strana! Bravo! Druga strana! Beži, Vuče! Idi, Vuče! Bravo! Pasira nešto, sudija, daj im rukavicu ovdje, jebote. Šta radi? Te koljino jedna guta. Ima. Malak, izbriši ovo iz krize. Mara će da pišti, sad treba. Čim je Andra ušao, odmah nešto se dešava.
Ovi doveli omladince, pa te vidi. A, jezdo. Omladince doveli viš. Ko, bre? Ovi heroj. Ili ga ovaj, veći dve za dve glave, bre. Ovo je 2006. Ovaj 2005. Damjane, Damjane, Luka, Damjane. Luka, majstor. Luka, idi sa lopom. Dajmo lopu.
moraju da se vrati, ovi što igraju po strani moraju da zatvore strani. Ima špica, ima se tri špica. Imate tri špica, ništa. Dudu! Ajme, stari tri godine. Meni bi bilo glupo da igram, jebeš i mater. Tako je bre, ajde u gol! Gazi Dudu! Omlinski brigade, znaš. Ja ovu zovem, ona se nema. I nema je, nema je. Mi se pomerao, gdje smo noća, nije kazao sam ovo. On mi dare! Znači bi ja bio blokno. Ljudi, ja sviraj nešto, ti ne skoču mu teren, mamu pijem. Zalo jedno. Nema se slabije, ali ide se. Mamu raspavio. Bravo, Luka! Bravo!
Minut. Markeri su, znaš. A dobro imaju žute brusove ime. Baće! Pa kakva lopta, jesi lud, bre! Zemljači, dve noge, alo, ej! Pa kakva lopta, bre, jesi ti normalan?
Jebem ti mamu, raspali pičku da ti jebem. Bolno jedno, smrljivo. Dule, Dule, šta ima da izimiš za televizor?